noćni život grada Beograda sada je go kurac naspram 90-ih i 2000-ih. Čak i ne celi 2000-ih, recimo do 2005. 2006. Onda je to krenulo polako da poprima neki drugi oblik, znaš, seljana je krenula da preuzima, razumeš? Zato što je Beograd krajem 80-ih, recimo ja kad sam imao 15-16 godina, ti si tada imao ozbiljnih diskoteka za to godište. Pazi, diskoteka, vrate. Odeon, gde je bioskop Odeon, vrate, koji je uveče se zatvarao kao bioskop i radilo kao, diskoteka, brate. Pa onda Johnny Walker diskoteka. Gde je to bilo? U Takovskoj, ispod bioskopa Takvuda, ispod Takvuda. Tu je trezor sada? Da, brate, sadašnja seljana, razumeš? To je bilo, bre, ozbiljan dio, prvo je bio Johnny Walker, pa Zoo, pa se posle zvao, možda čovjek, pa onda je postao, ja mislim, Trezor, ali... I onda je ta generacija, prosto, ti si već dolazio, da ne pričamo o Zvezdi, ili ti Metrou, pa ponovo Zvezdi. To je tu kod Akademije? Preko puta Akademije. Pa i Akademija, brate, ja sam volao da odem i na Akademiju. Kultni klub bio. Pa druže, meni je najbolja bila fora, petkom, subotom, kad je kolaps u Zvezdi, pošto je noćni zadnji išao 2:10. I do 2:10 je kolaps u klubu. I ja onda odem onako s kockim sređem, pošto sam znao i ekipu na Akademiji, pošto sam bio punker, pa sam znao i te ljude. I onda onako pređem na Akademiju i cepam Playboy Flipper i cepam Zidarac. Sačekam 2:10 da se isprazni Zvezda i onda samo pređeš u Zvezdu i u Zvezdi do 7-8 ujutru, 9. Razumeš, ljulja. Znači, hoću da kažem, industrija i svi ti klubovi su, znači, te generacije su već imale tu, kako da kažem, klubsku kulturu. Znači, ti si samo napredovao, u stvari menjao si svoj ukus muzički. Da. Razumeš, neko je volao to kao disko, malo kome... Čekaj, su to godine bile? Brate, pazi, ovako, ako sam ja sa 15-16 godina išao u Zvezdu, brate, to ti je, znači, do 89-90, brate. 89-90. 89-90, brate. A koja muzika bila tad u Akademiji, a koja u... Pa, dobro, Akademija je bila mislim, kako da kažem, koja je muzika u Akademiji? Pa, brate, neću sad kažem rock and roll, ali, gitarska, mislim, tipa... Alternativna muzika. Alternativna muzika, znaš, 80. u to vreme, razumeš, slušalo se i Clash, i Stranglers, i Punk, i AC/DC, zavisi od večeri, brate, Stones, i Zeppelin, ne znam, razumeš, a u Zvezdi su tad bile komercijale, ali u te, Italo disco, brate. Kako? Italo disco, brate. Šta je to, brate? Pa sad kad bi ti pustio, to je... Nema veze, ovi što gledaju ne google. Brate, bio je... Imao si pravac koji se zvao Italo disco, tebe. Znači, to je samo veselica, brate. Tu nema Znači, samo smeh i veselje, brate. Znaš, svi su svi džuskaju, ribice, frajeri, plaža, klubići, zezanje. Znaš, nema teških tema. Samo veselo. Jer je, brate, tako vreme bilo, jebate. Razumeš, brate, ja sam s 15 godina na šugavoj pumpi, brišući stakla, zaradio za Grčku, za mesec dana sam otišao od svojih para na more. Au, jebate. Matori, išao sam kući sa 50 maraka dnevno. Idemo. Od brisanja stakala, Na benzin. Da. I to se prijaviš u Jugopetrolu, kao klinci, u centralu koja je bila u Lominoj, i oni te u skladu gde živiš, te bace na tu pumpu koja ti je blizu kući, pošto si tipa klinac, brate. Pazi ti koja je to organizacija, brate, bila ta. Brate, njima je to... Brate, ja sam bio na Novom Beogradu, mene su stavili u Zemun, kod saobraćajne škole, dan danas ima ta pumpa. I matori, ja brišem stakla, pumpaš gume, ideš po cigare, mali od palube.
I ljudi te časte, jer kao podržavaju te ko klinca jer si vredan, a to ja sam svaki dan išao, ja sam svaki dan Ćaletu u Hotel Slaviju nosio dinare za 100 maraka. Znači, ja sam za 20 i kusur radnih dana na pumpi otišao, brate, u Glifadu, to, brate, pazi, Glifada koja je sada elitno atinsko naselje. Tamo ti žive košarkaši, tamo uzimaju kuće, razumiješ? Ja sam tamo išao 15 dana letovanje od para sa pumpe. Prelepa priča. I to, brate, široko, cepa se Heineken, jer, brate, ideš na more, brate, 15 godina, prva godina srednje, moje prvo letovanje kao sol. Onda se to, Zvezda, pa letnji Partizan, ili ti Zvezda na Kalemegdanu, i onda je krenula ta elektronska muzika, Fuziju sam zaboravio, Fuzija, brate, diskoteka, gde je Amerikana sala u Domu omladine. Matori, 800 ljudi. Zamisli ih diskotekom, brate, znači, ko je to, znači, ti uđeš, brate, imaš 800 ljudi u diskoteci, brate. Znači, iđu, nema teških stvari, brate. Svi su došli su se... Pump Up the Jam, brate. Šta? Sećate te pesme? Pump Up the Jam, Pump It Up. To je prvi... Ali to je muzika bukvalno samo za radost. Ali pazi, tu pesmu dan danas puste po klubovima, ona dan danas je Ima dobar... Druže, to je prva, kako da kažem, nije to tehno, brate, ali prva elektronska pesma, da kažem, koja je bila ultra, mega, giga, to je pesma koja je otvorila vrata, barem meni i ljudima oko mene, kao elektronika, kao. Znaš, da nije više bitan toko tekst, nego ritam. Znaš, pump up the jam, pump it up, wild, znaš, idemo. I to je u Fuziji bio mega hit, brate, to kad se pusti Erupcija, brate. I onda je, sad ne mogu baš da ne pobrkam godinu, ali mislim da je 90. bilo, ili 91. ta prva tehno, velika tehno žurka na Košutnjaku i Enlightenment, jebote, još uvijek čujem kartu. Tad je bila ona francuska muzička televizija MCM, kao što je MTV bila. Oni su bili sponzori. Ti žurke? Da, brate. Ozbiljno? Da, brate. A ne znaš ko je tu bio? Lady B, brate, je bio jedan od izvođača Francus, Tranđa, brate, u to vreme. U BG-u? Brate, čovjek izašao žena, brate, Brazil karneval obučen u nekim ludačkim čizmama, vrati ziku. Ludilo, brate, ceo taj koncept da ti imaš 2-3 hiljade ljudi koji kao lome, brate. Lome. Tad nije bilo čak ni toko ni gudre, bre, nije bilo. A, šta je? Ljudi gutali, on je obedil. Kako? Obedil, brate, pilule za mršaljenje. Ne se... Pa da, skrkaš 15 komada, brate, i... Idemo zajedno. Brate, razumem. Kaži mi, kad se otvorila industrija? Jebote, sad baš za otvaranje ne mogu ti kažem. Pa ne, sad baš ja sam bio baš na otvaranju, razumeš? Ali je to bio ozbiljan, brate, klub. Ozbiljan klub i ozbiljno dobro zezanje. Znači, unutra je bio pakao, brate, bez ventilacije. Znači... Podrum, ali nema ventilacije. Druže, to ljudi su toliko skakali, to se toliko džuskalo, da na zidu, znači, šaraš kakva je vlaga od znoja, od isparenja ljudi, brate. Znači, bukvalno šaraš po zidu. Znači, vlaga, kondens, brate. A kako su bili ljudi, kako je bio koncept, kako je bilo... Pa pazi, tad je to krenulo kao... Tad je krenulo... Pa pazi, od onih stepenica kako se silazilo, razumeš, taj kao sedeći deo je uvek bio desno, DJ je bio ovako kao izdignut. Lupam sad kao da je na spratu, razumeš. Znači, onako da vidi ceo klub i visoki stolovi
su bili levo, ali praktično ceo klub je bio za džusku, znači ti si... Sve je bio jedinstvo. Brate, stepenice su bile ovako. Au, jebote. Znači, kakvi bre, u industriju je stajalo, pa jebote, u pitanju je sigurno jedno, možda i celih 400 ljudi, brate, što je ovako bilo. Unutra lom. Ma, se krene već od stepenica, ti krene ono, silaziš u grotlo, brate, ono, znaš, samo gledaš onako glave, ono, i gledaš gde ćeš da se smestiš, razumeš? A priču sam vam isto znači, industrija se zatvori u 5 i onda najupornija ekipa, a nije ih malo, ode se na Adu Ciganliju u kafe Sara, tako se zvao, koji se otvara u 6 i ide se na after na Adu Ciganliju u 6 ujutru. Ne, cela Ada spava, ništa, ona ptičice, razumiješ, se učeš buc, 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 a on je skoro bio kod nudističke plaže. Znači, jebote, da dođeš, kad stigneš tamo, ne ideš, brate, više. Da. Pritom pričam ti o vremenu kad je makiška strana bila divlja, brate. Znači, ništa. Znači, ono, se napiješ kad je leto, kad ti vrućina, svi odu na makišku stranu, svi se goli, brate, kupanje. Ne, znaš, potpuno... Znaš, potpuno jedno vreme, kao 90. sankcije ludilo, a ti živiš, brate, ono... Havari u životu. Možeš da kažeš bombardovanje 72 dana na partiji. Tu u Beogradu, 78 dana je bilo, ja ne znam, meni je bio 78 dana žurka. Čekaj, to je već 99. To je 99-a. Ne. Šta je bilo kad se zatvorila industrija? Pa znaš šta, pazi, industrija je postavila neke standarde i onda se to... Imao si dosta tih nekih manjih klubova koji su, kako bih rekao, baštinili tu ziku, recimo Mamolo u Rooseveltovoj. Da. Pa onda, bilo je gomila tako nekih, pa onda i Biggs i svašta nešto se... I Arhaik je već krenuo da radi, da razumeš šta elektronska muzika je. Pritom, ti si tad imao... Te 90 su se u stvari naslonile, standarde je postavio Lucky Strike sa svojim onim Lucky Strike Urban Experience žurkama. Oni su postavili standarde. I ti si krajem 90-ih i 2000... Pa ne samo Kališ, brate. Prva je bila u Hali sportova. To je najbolja žurka. To je prva žurka bila. Saloma de Bahia, Bob Sinclair sa svojim hitom Feel for You, koji je izašao lupan, znači ne sveže, nego to je to kao. Artori, to je najbolja žurka na kojoj sam, jedna od top 3 žurke na kojoj sam ja bio. Kad ti osjetiš, pošto je kapacitet Hale sportova 5000 ljudi sa terenom, kad ti osjetiš 5 soma ljudi da su u deliriju, čista sreća. Pritom nije bitno da si cirke iz druge, uopšte nije akcenat na poruku te vrste, kao da li si se uradio od ovog ili od onog, nego zezanje, brate. Kao što su ljudi 90-ih, koja je to bila 5. 6. kako se zove, koncert ovih Prodigy, brate. Da. Pazi, oni su... Ljudi to možda i ne znaju. Zašto su oni toliko odlepili za Beograd, za Srbiju? Zato što su Prodigy pre toga bili klubska atrakcija. Oni su tad nastupali pred najviše možda soma i po 2 ljudi i onda dođu u neku vukojebinu zanu Srbija, Beograd pod sankcijama i uđu u halu Pionir da ih sačeka 10.000 ljudi. Dudnica, I on počinje koncert, a on izlazi u nekoj znaš, one, kao plastični veliki baloni. Da. Što hodaju po vodi. On u tome izlazi. I ono, ne znam sad s kojom pesmom izašao, Smack My Bitch Up ili ne. Te, bra, a Murija koja ne zna šta ih je snašla, prvi put imaju posla sa takvom publikom. Znači, 10 soma ljudi su istresli s gaća, znači, brate, popuši joint, kilometar od hale da bi bio, da znaš da neće da te, razumeš, ne znaju šta da rade. Niko ne pravi sranja. Nema tuča, nema ničeg.
Znaš, ono, spremili se obezbeđenja, Murije, brate, kao da je ono, ne znam, ono, ko da dolazi, brate, razumiješ? Nisu znali šta ih je snašlo, brate. A čekaj, si bio posle ono kad je bilo 2004. Pa bio sam, brate, bio sam i na posle kad su bili na Exitu i... Put posle ne znam koliko godina kad su bili. Pa ne, pazi, ja ne mogu, duže, ja sam toliko partijao, toliko sam izlazio, ja više ne mogu da više ne znam, brate, gde, ja sam svuda bio. Ja sam bio na svakom Exitu od 0. 2000-te, Da. na Štrandu, do 2006. sam išao na svaki Exit sve dane. Dok nije postao... Baš. Pa dobro, nešto, to je kao, ja to razumem, preraslo je sebe, postalo je mašina, jebi ga, kao što je recimo Beer Fest, koji je bio gotivno stvar da se ode dok je bio na Kališu. Da, jeste. Jer je nekako prvo i Kalemegdan i celo okruženje i bilo je manje i dobri su svirke, bile dobri... Ali prosto preraslo je sebe, postalo je turistička atrakcija. Više, već više... Može da si ide onda u tom pravcu. Pa, to je neminovno. Isto i, evo, recimo, dobar primjer je Sound Splav, koji je prvih 2 godine, kad je Pole otvorio, 97. 98. Pa, dobro, 99. već bombardovanje, ali dobro, to leto. Znači, Sound bre, kad se otvorio, to su bile drvene klupe sa i tisonom i trskom. Brate, takav je, ali je to bilo zezanje, druže, do 8, 9. Nisam znao da... Tako je Sound izgledao, Splavić, brate. Ono, drveno, ono, ko na pikniku u šumi, ono, drveni sto, ono, sa klupa. Da. Ali je toliko dobro radio i Pole je možda i prvi u gradu koji je napravio ozbiljan ugovor sa Lucky Strike-om. I oni su mu onda... Brendirali sve. Ali nije to samo brendiranje, brate. Oni su mu radili praktično... Čovječe, ceo Splav odjednom više nije drvo i trska i zeleni tison, nego je neka jedra, neki separej, ne... Mislim, što... I okej, da. Ja to razumem. Ja da sam vlasnik kluba... I ja bi isto radio. Jebi ga evolucija, brate, ti prosto više ti dolazi, ti znaš, to je, bre, jebate, ono, imaš ozbiljno to ljudi, bre, stoje čovječe napolju, ono, bude po 50-100 ljudi u redu, bre, ono, znači, ozbiljna, te, znaš, ti kao, u to vreme, ako znaš obezbeđenje da ne čekaš red, pa to kao da si... Michael Jackson. Jebote, kao ne čekaš red. Da. A šta se desilo, pa je sve to tako, ne mogu kažem da je stalo, jer sad ima, brate, ono, ludnica, stvarno. Ali šta je bilo kad je sve to krenulo da ide na dole? Pa, brate, iskreno ti kažem, sve to pitanje, nažalost, sve to pitanje po meni, standarda i para. Jer ljudi koji su išli na takve manifestacije su ljudi koji pripadaju nekoj nižoj i nižoj srednjoj klasi. Znači, ti bumbare, ovi seljaki s lovom, oni ne idu na takva mesta, brate, jer njemu je to... Znaš, vrlo bitna stvar je, 90-ih su svi narodnjaci bili nadicigalni. Znači, to kad neko kaže toga nije bilo, ne, bilo je, ali su bili na potezu od, gde je sad most na Adi, znači, odatle do, otprilike, kako se zvala ta gradska plaža gde te ostavljaju čamci, ono kad te prebacuju s Novog Beograda. Ali znaš na što mislim. Na tom potezu su bili svi narodnjaci. Znači... Tu? Da, brate. Ako ideš na narodnjake, ideš tamo, brate. Tu su bili i Huahuo, i Bokačo, i Lukas, i bivši Jatov Splav, i ne znam sad više, ne mogu da se setim šta je sve tu bilo, razumiješ, Black Panthers Ali, i onda je to nekako bio super koncept, razumiješ, znači, oni su tamo, mi smo, ti, recimo, to je pogrešno, potpuno pogrešna percepcija ljudi kad kažu danas splavovi, vezuje se za narodnjake i za seljane. Da. A u stvari prvi splavovi. Nemaju veze s tim. Nemaju veze s tim, bilo, prvi splav na Savi je bio No Name splav koji je vrteo sjajnu muziku, jebate, ono, pa onda Tiberina, pa Sound, pa Salon,
Tek posle je došao freestyler i krenula ta neka džiberana. Preko puta Kalemegdana na splavovima, svoji splavi su uglavnom bili restorani. Nije bilo... Znači, potpuno... Vraćam se na ovo što si me pitao. Ti ljudi koji su išli na takva mesta su jednostavno ostali bez... Mislim, malo i bez para, a drugo, jebi ga, to su generacije koji su već malo omatorile, smanjile izlaske i onda su došli neki klinci koji su rasli na nekim drugim... Frekvencija. Pa, brate, kad ti je, mislim, ono, ceca srpska majka. Ja to razumem, jer mi smo bili pod sankcijama i masa ljudi... Zato ja kažem, najgore što su radili u ovom narodu, po meni, ako nije to ekonomija, ekonomija će se oporavi. Dobro, bombardovanje van svake kategorije, razumeš, ali najgore što su radili u ovom narodu, po meni, je to što su ih stavili pod vize. I ti si time sprečio generacije u najosetljivijim godinama da putuju i da vide nešto drugo. Jer kad neko kaže daš bio sam u inostranstvu, brate, nije isto kad ti odiš 15 dana na more, pa si negde na plaži, video, mislim, šta si video, brate, ideš na more, jebote, ne ideš sad ti sad tamo, ne ideš u muzeje, jebote, nego ono, to pričamo o putovanjima po urbanim sredinama, nije bitno istog-zapad. Super je da vidiš i Peking, i Moskvu, i Pariz, i onda uporediš, vidiš šta ti se sviđa, vidiš... Pa nije nego i vidiš šta ti se sviđa, vidiš kako ljudi žive, pa nešto što ti se dopadne tamo, primeniš ovde. Pa onda drugi vide, pa onda... Pazi, ja nisam nešto neko ko citira tako, ali ako je to tačno, sam negde pročito da je Njegoš, mislim kao, pazi sad ovo, kao, ću ja sad citiram Njegoša koji je rekao, ako ne putuješ i ne živiš, znači putovanja su, to ti bogati duh i um, proširuje ti... Kaže, jedan moj profesor, kaže, koliko jezika znaš, toliko ljudi vrediš. Pa dobro, to je sad nadogradnja. Mislim, dovoljno je da proputuješ, da vidiš, prosto ono, znaš, ljudi nisu, te vize, znaš, su nakazili ljude. Znaš, ljudi nisu putovali, onda si ti njima lako mogao da prodaješ priču da je Ceca ludilo. Jer on nije video bolje. Mislim, ja nemam ništa protiv Cece, brate, ona je žena napravila karijeru, svaka čast. Mislim, sve zemlje imaju. Šta je country muzika u Americi nego Rednecks? Mislim, seljačine u kaubojskim čizmama i uvučenim farmerkama u čizme i, mislim, razumeš? Cepamo pivo iz konzerve, prdimo, smrdimo, znaš. Ali kad ti ne umeš da uporediš, onda nije ni čudo što su ti ljudi odrasli na takvoj nekoj, na tim vrednostima. I onda, tako je to nekako, to je ta smena, zato kažem, taj noćni život Beograda je krenuo da se menja već posle, to posle 2005. 2006. krenulo, što ja kažem, da pobeđuje seljana. Da. Da se okreće se. Pa, mislim, zato što dolaze takvi ljudi. Razumeš? Znaš, ono, odjednom je postalo sve blam, brate. Blam te da džuskaš, blam te da priđeš devojci, blam ovo, sve blam, brate. Znači, ti ovde više nemaš normalnu komunikaciju. Nemaš. Mislim da ne pričam sad, da ne idemo sad u filozofiju. I nadogradnja i internet, pojava interneta i naravno da je internet tome doprineo. Da se ta komunikacija prebacila na kompjuter, pa te... Mislim, jebote, ljudi sad gledaju, znaš, kao ti chat kanali, ono, ja se sećam, jebote, ICQ. Sećaš ti toga? Ne, ja sam mlad, ja se sećam. Brate, ne znam da li je ICQ skraćenica, nešto, International Community, ovo Q, ne znam šta je. To je bio prvi neki, da kažeš, kao neki chat kanal gde ti, brate, kao nešto chatuješ, pa kao ko će razmeniš slike, moraš, brate, da uploaduš sliku pa mailom, brate. To je kod nas, isto tako. Mator, ja ti pričam u kraju 90-ih, brate, ono, dial-up poziv, ono. Kaže mi sad ovako za kraj, misliš da će se vratiti sve to? Ne, brate. Nikad, brate.